Trebaju nam 4 jaja. Dodat ću za početak malo soli, pa ću kasnije da dodam još. Ovde dodajem jednu punu kašiku senfa. Ja volim da dodam i malo ljute tucane paprike, tako da ću pola kašičice. Malo bibera. Dve kašike kukuruznog brašna ili palente. Dodat ću i belo brašno, pšenično. Takođe dve pune. Stavit ću tri pune kašike maslinovog ulja, može i obično, svejedno. Peršun list, može celer, može bilo šta, ono po želji što volite od začina da se stavi. Pola kašičice origana. Ovde imam sušeni bosiljak, pola kašičice. Jednu punu kašičicu začina. Isto jedna mala kašičica soli. Malu kašičicu praška za pecivo. Sve ću ovo da promešam. Ovde možete da dodate začine koje vi želite, koje volite, znači može malo belog luka, sve po želji. Ovde imam kilogram pilećeg belog mesa i potrebno je da iseckamo na sitne kockice. Može i da se samelje u blender ili na mašinu za mlevenje mesa. Ali mi najviše volimo kad sečam na kockice i kad se to meso oseti, a i vidi. Seckanu piletinu stavljamo u ovu pripremljenu smesu. Sve to lepo promešamo. Ako vam se čini da je gusto, vi slobodno dodajte jedno jaje, ako je retko, dodajte kašiku dve brašna, ali kao što vidite, ovo je sasvim dovoljna gustina. Vidjeli ste da meso nisam solila, jer već ima dovoljno ovde začina, tako da je dovoljno slano. Sad možemo da stavimo u frižider na sat vremena, ili najbolje da stavimo preko noći u frižider i onda nam je sutra spremno za ručak. Ovo je praktično, fino, na brzinu, što se kaže, da se pripremi ručak ili užina. Deca ovo jako vole, pileći medaljoni ili pileći uštipci. Jako su lepi i svi ih volimo u kući. U tiganj stavljat ću oko 250 ml ulja i sad ćemo da zagrejemo i da pržimo medaljončiće. A sad ćemo da ih sečemo da vidimo kakve su ove pileće pljeskavice, kako ih ja zovem, ili medaljoni. Tako su sočne i fine. Ja ih volim samo zato što se one brzo pripremaju. Puno je lakše i jednostavnije za izradu. Ovo je moj izbor, malo kupu salate, krompirića i ovog finog mesa, a možemo da zamenimo sa krompir pireom, ko šta voli. Ja sam ispekla ovaj krompir, kao što ste videli, kao domaći. A kao što kažem, možemo da stavimo i krompir pire. Isto će biti jedan kompletan obrok. Evo, možete da vidite koliko ih ima, stvarno pun velik tanjer, tako da za četvoročlanu porodicu i više nego dovoljno. To bi bio moj izbor za danas, za ručak. Mekane su, fine, sočne, to je najbitnije.
začine možemo da dodamo po želji ono što volimo ili čak one standardne, obične koje imamo u kući. Eto, ja se nadam da će da vam se sviđa moj predlog za ručak, za nedeljni ručak. Ovo bar svi volimo. Pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.